Srpska radikalna stranka je stranka u kojoj su svi dobrodošli i koja podržava sve one koje je podržavaju. U Srpskoj radikalnoj stranci nacionalne manjine takođe imaju ista prava kao i svi ostali. Založemo se za bolji život nacionalnih manjina na selu, razvijanju poljoprivrede, takođe i u gradu, uređenju naselja. Zato izađite na izbore i glasajte za Srpsku radikalnu stranku na lokalu broj 9 na Republici broj 3.